plivanje za časni krst, ostanite u videu. Stigli smo u Banju Grujice gdje ćemo i da započnemo pregled. U ovom delu ovdje vrši se lekarski pregled. Ovdje sam sreo i drugu Acu kogu ne viđam nikad, jeste i on iz Ljiga, ali u Beograd. Žene ga pojele. Ajkula u Jadranskom moru. Šalim se brđenje. Završili smo lekarski pregled, sad idemo da plivamo, nemoj da se smeješ, pošto drugi video i eto. Sedeli smo ovdje u hotelu pre nego što je počelo plivanje. Rečeno mi je bilo da izađemo u 10 sati i 30 minuta. Ovdje smo se preslačili, malo smo zaseli, sad ćemo da krenemo. I evo sad stižemo tamo, sad će vidjeti kako izgleda. Ne znam, ako nađe nekog da snima kako plivamo, možda ću preuzeti snimak od nekog drugog. Ali da vidimo kako će biti. Voda je vrnjačka, nije toliko hladna, ne znam koliko ima stepeni. 7. sam prošao, nisam mnogo brže, ne vredi, nezgodno je plivati, ne vidi se ništa, toliko ona voda pršti, ali ono zadovoljno, ja sam srećan za što sam došao da plivam. Ovdje imate kuvano vino, kuvanu rakiju, čaj, kao i da nešto pojedete. Ima baš dosta hrane, kao što su kobasice, uglavnom je to neka domaća hrana, gibanica, štrudle sa makom i tako neki kolači kao što ćete vidjeti i ovdje. Vidite da ima dosta ljudi, organizacija je jako dobra. Ovdje se dodeljuju nagrade na kraju takmičenja, a evo i trpeze. Učestvuju i tu su da omoguće da sve ovo i plivanje i organizacija protekne u najboljem mogućem redu.